bottles, popping bottles. I pozdrav svima ljudi došli kod Korelija. Danas ćemo igrati Minecraft. I ljudi, ovo je treća epizoda, hvala što podržavate ovaj serijal. Ljudi, danas ćemo nastaviti našu kuću. Pa, cepao sam ja tu drva pre ovog snimanja, da ne bi vam bilo dosadno kako ja tu cepam drva. I samo čekajte samo ljudi da se popnem ja. U prošloj epizodi ko nije gleda, obavezno neka pogleda. I prvu i drugu epizodu imate na mom kanalu, ostavit ću ja linkove pa pogledajte. Jer bukvalno ako tek uđete sad u ovu epizodu nećete biti svesni šta je ovo, šta sam sve ovdje naradio i tako to. Ljudi, ako se sjećate dobro, u prošloj epizodi smo tačnije našli smo ovog đavola, gvožđe ovog dosta. Tako vidite sad imamo, nemoguće, mnogo imamo jako puno. I ja čak i meni pun kovčeg, znači ja moram napraviti 2 kovčega. Dobro imam drveta kod sebe, tako da je to čas poslije samo. Aj napravit ću dok, pošto mi ovo ne treba. Tako. Da stavimo ove neke nebitne stvari u njega. Ovo, štapovi, lopata, baklje, kamen, ove mladice, hrasta, seme i ovo, ove jabuke ću da ostavim, ovaj pijek mi ne treba. Tako da, fuck, stalno kad počeo s njim uvijek pada noć, šta je bre ovo? Da malo jadem mojih jabuka što sam bila što sam cijepao drva. I hvala što podržate ovaj serijal i tako da bit će još epizoda, samo da ajde, dobro mogu da spavam. Ovako, dobro, ajde, idemo na radove na kući, da konačno završimo tu kuću, mislim počeli smo u prvoj epizodi. Ajde da, ovako, znači bit će, da s nami budu veliki prozori i da neće biti samo jedna prostorija, ja ću to izdelim to na nekakvu prostorija, vidjet ćete uglavnom. Ovako, da popunim ovako, opa, tako, ovo će biti sad malo dosadno, ja ću dosta sackati, a i bit će kratak video. Pošto nemam baš sad nešto vremena za snimanje. Ovdje da, a u stvari ne, zeznam sam se ovdje. Ovdje treba bude, ovdje će biti vrata. Znači, ne troja vrata, nego samo jedna vrata. Ovako, dobro, da se zna. Ovdje ću šta što čuvam, ovdje ću prozor da ostavim. Tačnije tu će biti prozor, da. I ovako. Ne, neću bude mali, ovo je već velika, što bi bilo malo ako velika kuća, za ne? Ovako može. A ovo neka se popune ovako s drvetom. Tako. Samo, da, opa, dobro, nema veze. Vidite, takvi će prozor skoro svugdje budu. I neću mnogo prozora, ne želim ako da nema ni zida. Čekaj, ovako. Vrata su onako eventualno malo, samo. Može ovako, jeste, tamo staju vrata. Da, možda ovdje prozor isto sastavi, bilo bi, šta mislite ovako lepše, a? Sad isto tako i na drugoj strani će vidim samo koliko blokova, 1, 2, čiji, od ovog, taman, dobro. Kuda sam, da bude ovdje prozor, tako sam je obelešio. Opa, ajde, tako. Suviše su ovi likovi mali, ovi u Minecraftu, treba malo da, baš sam izgradili veliku kuću. Sad isto i prozori. Samo da ovako da se skoči, tako, i ovako, i sad ja stalno padam, pa ću, opa, nema veze, to možemo sa sekirom lako da rešimo i tako to. Čekaj samo da im koliko ovdje ide u visinu, 1, 2, 3 bloka dobro, 1, 2, aha, znači, čekaj, imaju su slični, jesu, ovako je lepše, a? Još sad kad stavimo prozor, what the fuck. Ono tamo stvar ili oblaka, mislim da je oblak. Ajde isto tako i na drugim stranama, samo. Dobro. Ovako. Prvo moramo ove zidine završiti, ali ružno vidite kako izgleda, kako da je prozor veliki. Ovako. Tako. I ovdje će biti prozor. A ovaj neka bude sa 3 ova. I bit će ovo. Recimo ovako da bude. Tako. Dobar, vidite koliko je prozor. Samo možemo, neću da budu svi slični, neću malo u dužinu da bude ako me razumete. Pa mislim, normalno ćete razumjeti. Vidite sad ću da, odavde 1, 2, 3, 4, 5. Sad tu, a neću da, stvari ajde. Neću mnogo da komplikujem.
Dobro, imam ja drveta koliko hoćeš. Op, tako. I tako, dobar. I to koliki prozor. Malo, čekaj. Ne! Ispao sam dole, nema veze. Moramo da neke stepenice napraviti jer bit će glupo. Aj, ispalo mi drogo. Biće glupo da ovako penjati se unutra, mislim. Tako, tako, tako. Dobro. Su slični? Nisu. Totalno izgleda ružno. Ajde, da ja ne glupiram se ovdje. Pa sad ovdje ide ovaj jedan ovako. I ovako. Tako da ne bude svaki drugi prozor, nego da ima neke logike. Ako me razumete. Inače ljudi, hvala vam na 113 subscribera, bit će specijal. Tako da, ja mislim, hoću da snimam neku igricu od, ne znam, 2 sata i tako nešto. Ili da, ne znam stvar. Smislit ću nešto, svakako imamo još vremena. Ajmo ljudi, dalje da završavamo ovu kuću. Ovo može ovako dosta. Ovo može ovako da ostane, da. Nema veze. Ajde. Op, ne, za malo padem dole. Ajde, sam pao sam. Ajde popunimo ovako. Ma beži bre. Daj mi normalno. Tako. Tako. Samo će imati ovako logike. A izgleda će ružno, brate. Ali, da skinjam ovo sa sakirom. Nema veze. Ajde, i sad ovdje isto ovako uradimo. Ovako. I ovako. Tako, kao i na drugim stranama. Samo što i ovdje ovako. Tako da. Ne mogu da dovatim, suviše sam mali. Dobar. A beži bre. Dobro. Sad da vidimo gvozdenu sakiru, ja cepam sa drvetom. I ovdje sad isto odro moram da uklonim jer vidite kako je jako blizu naše kuće, točnije moje. Vidite, ja imam baš ajde ovako i tamo na istu stranu da ima neke logike. Ovako. Dobar. Tako, i ovo sad neka bude veliki prozor, šta vi mislite? Ja mislim da je tako dobro. Ja mislim da je tako dobro. Ovako, samo da uradim, tako. Vidite koliki prozor, brate. Ovo jezivi su nekako prozori, mogu lako neko da snajperiš, ali nema oružja u Minecraftu, to je dobro. Više je ovako 1 na 1 ili 2 na 1. Ovo je lepo ispalo što sam, baš sam očaran na ovom kuću. Ovako. Tako. Tako. Sad ljudi, gornji sprat nećemo u ovoj epizodi, ali u nekom od narednih. Tako da, mislim, treba sad napraviti stepenice, ići gore. Opa, vidite kako to, baš ovo zanimljivo, dobar izgled, izgleda ko neka vanzemaljska kuća, ako me razumete. Ajde, da završimo ovo pa da stavljamo prozore, da delimo na sobe i... Ova epizoda, ko što sam rekao, će biti malo kraća, pošto nemam baš nešto vremena. Moram da radim još dosta stvari. A nemoj me zajebavati. Kako me nervira kad me zajebava. Blokovi pa neće da me slušaju. Znači se, da ostavimo ovako jedan veliki prozor, a? Šta mislite? Nećemo. Aj podelimo na pola. Čekaj, da li to izvodilo jasno? Vidite ovu vodu, ovdje to možemo za farmu i tako to. I da, farmu moramo praviti neku od narednih epizoda. Šta mi mislite ovako da ostavim, a? Ali samo da ovako bude. Ali ne, bit će jako ružno. To znam. Neću da mi kuća bude prepuna prozora. Ovako. Nema onda didava. Tako. Opa, baš je lepo ovo ispalo što se mene tiče. Samo ovdje. Ovako. I ovdje ovako. I ovdje ovako. I još šanse. Ajmo dalje. Zapravo sam malo gladan da pojedem u jednu jabuku što imam kod sebe. Morat ćemo ići u lov, da lovimo one svinje, prasići, dakle, prasići. Vidite
kako lijepo ispalo, zanimljivo oblik. Aj tako i ovdje da uradim. Eto ga. To, zidovi su i završeni. Vrata još uvijek nema. Ajde da napravimo šta se da, prozor, treba mi lopata mi je u kovčegu, to se sad što sam ostavio, ovo je lopata. Ali imamo tako puno ovih guža da možemo napraviti lopata koliko hoćemo. Ovako. I ovako. Tako, daj mi lopatu. Ajmo još malo, još jednu, dvije lopate da napravimo. Ovako. Evo, stvari, ajde ovako napravimo. Tako onda ćemo dobiti dvije lopate. Vidite. Dobar, samo ovo stavimo ovdje, ne, lopatu. Sad imamo 4 lopate, tako da bit će lakše skupimo pisak, ali ti pisak nađem. A da ima ona reka, ovaj. Ja mogu sad samo namo da idem, stvari ne moram, evo imam ovdje pisak. Zapravo imam 2 reke jako blizu kuće. Tačnije bari reći. Što je dobro, znači moći bude farme. To će biti sve nice i tako to. Treba će nam isto... nismo našli u prošloj epizodi, ko što ste, ako ste gledali, nismo našli dijamanti, tako da jebi ga, nećemo imati ništa dijamantsko. Ali naćemo, ićemo ponovo u rudnik i naćemo. Treba dosta ovog peska meni da napravim prozore, pošto vidite kako sam ono napravio veliko. A pada mrak polako, nema veze. Koliko imam peska? Imam 41 pesak, što je nice. Ajde još malo, do 64, tako recimo. Pukla mi lopata. A nema veze. Ne, fuck. Drvo. Ovo ne samo da rušimo, to je kao ta granica neka. Ovako. Tačnije da reka ne može da prođe ovako, tačnije bar, što govorim reka. Tačnije to nije ni bar, šta je to, neka mala, nešto, ne znam, nešto. Ajde, slušamo. Ako sad im ne dođe creeper, ako ste gledali prošlu epizodu, vidjet ćete koliko sam se iznervirao zbog creepera i zbog onih zombija i stalno sam ubijali. Ajde idem da spavam, tačnije da spava ovaj moj lik, pošto vidite pada mrak. Nema veze. Dobro dihem. Upao sam onu rupu ako ste vidjeli. One moje pećice su završile posao, tako da ću moći stavim pisak. Moći ću da... ovako stavim pisak. I u ovu stavim pisak. I sad to kad se završi popunimo prozorima i onda... moram polako završavati epizodu jer ja bi ga sad sigurno ste besni jer kratka epizoda, ali... ljudi imamo obaveza, shvatite. Derem se na mikrofon. Ako mi glas... čekaj, šta je ovo? What the fuck? Ovo su kao one lignje. Od njih nema hrane, tako da neka oni budu tu, meni ne smetaju. Ajde malo potražimo hrane dok se ona ne ispeče. Pošto imam tamo kovčegu trulog mesa. Gdje si, zeko? Trebaš mi, od vama. Trebaš mi. Jedan udarac gvozdanim mačem i ti si mrtav. Kad bi sad bila neka svinja tu i neka... vidite vi ovo. Ajde, odite vam. U stvari, tebe neću, tebe hoću da stavim. What the fuck? Ti si ovo sve moguće ovce. Odi vam, zeka. Vidi, nisu ništa dobio od njega. Nije fair. Di nam je kuća, sam da zakupimo kuću. Dođi ovcu. I ti ovcu, dođi vamo. Tako. Imamo malo mesa, imamo... tako da će to verovatno da se nahrani dovoljno. Rekao sam da ću nju da ostavim, ali nisam je ostavio. I sad sam prekršio svoju riječ. Šta je ovo, i ovo je pećina? Ne, ovo je... baš ima dosta ovih reka. Vidite kako sad izgleda naša kuća, mislim da lepše izgleda. Vidite, šta kažete? Sad morat ćemo osvetlimo ovdje bakljama i sve da osvetlimo da sve sija. Da sve to bude lijepo. Jesmo dobili prozore? Jesmo. Ovdje se još radi, tačno ovo sam pokupio. Ja mislim da 19 prozora će biti sasvim dosta. Baš sam dosta skupio onih. Ovako. Tako. U stvari imam ja... šta? Nisam to teo da uradim. Nisam to teo da... ovako. Koliko još imam ovih? Jedno. Ajde. Tako. Brate, 43 prozora, to ako ne bude tačnije stakleni, kako se to zove? Ploča, staklenih ploča, da. To su staklene ploče. Bam. Ne. Izgubio sam sad jednu dragocenu, nema veze. Tako. Ovako.
ovako i tako. Vidite kako to lepo sad izgleda, a? Šta mislite? Ako se sviđa, obavezno ostavite like. Tako, vidite sad ovo lepše izgleda i sad kad dođe vrata, milina, ko da tu neko žive, a ne onako kuća je bila sva nikakva. Tačno to nije bila kuća, to samo bio pokušaj kuće. Dobro, i ljudi, da, ovo nije server, ovo je, da, to sam zaboravio da kažem. Ljudi, ovo nije server, ovo sam ja napravio, pošto neki od vas su tražili ovaj sajt za ovog servera, a tačnije ovog ne servera, ili kako je da se izrazim, on nije server, ovo je zapravo, ja sam ušao bio ovako na preživljavanje. Sad ću vratiti se na glavni mail, imate tamo samostalna igra, onda preživljavanje. To sam ja uzeo. Znači on je server. Ovo je da je server, ja bi vama dao IP i onda bi ušli zajedno bi igrali. Al jebik. Kada nije dosta, znači treba nam još, šta ja znam, nekih 50 možda tih staklenih ploča. Ako ima računica tačna. Tako, šta ovaj je završio svoj posao, dobro. Ovako. Tako, 32, bit će dosta. Tako sam rekao i za 48, bit će dosta i bit će gusto. Tako sam bio rekao i za onih 48, pa nije bilo dosta. Znači ljudi, ovo nije server, ovo je samo obično preživljavanje. Tako da znate da u komentarima stalno daj si, nema ljudi, ovo je preživljavanje. Ovako. Inače, bit će sampa, pošto vidio sam da sam zaostavio samp, a baš to je skoro drugi najpopularniji serijal, tačno to je prvi, a Minecraft je drugi. Tako da ljudi, ako hoćete još nešto snimam osim sampa i Minecrafta, onda pišite u komentare. Zašto su tako veliki prozori? Why? Da, ljudi, nismo ispekli meso, a ulovio sam. Nema veze, nek ulazim i u 20 minutu, baš me briga. Znam da se dugo renderuje, ali jebik. Znam sad kad budemo onaj specijal radili, onda to 2 sata rendera, znači to će im renderati nekih 5-6 sati najmanje, uploadati isto nekih 6 sati, to je 12 sati, joj. A to se sad dvomim, pišite u komentare ljudi da hoćete 2 sata sampa ili 2 sata Minecrafta, tako birajte, to je specijal. Eto, ja sam dao predloga, vi sad, ovaj luk smo našli u prethodnoj epizodi isto. Luh, sam rekao luh ili luk? Mislim sam rekao luk. Kuvani zeka. Daj da pojedem kuvani zeka. Pošto više ne mogu da trčim. To... Kuvana ovčetina. Je ovo ovčetina? Jeste, ovo je ovčetina. Če piše... ovčetina. Vidi, još mi ovo ne... sad jeste. Tako da... pa koliko smo mi ovca ulovili. Sine. Dobro, da još. Brže te radi, kako se zove. Ovako, brže peci to staklo, da. To je prava reč. Čekaj, 90, znači tu imamo 60, 64. Onih 32, to je 90. 96 stakla smo za sad, brate, potrošili. To je nije realno. Pa zato što imamo jako veliki prozor. A i... nervira me kad tako... Tako, polako se ljudi ulazimo u 20 minutu snimanja, rekli se će biti kratak video, a... jebik. Šta kad... ovo najviše oduzme vremena. Ajde, a morate sve tačno, jer inače... zajebete cijelu stvar. Tako. I ljudi, ostalo nam još ova 2 da popunimo, a neće imati dovoljno stakla, jer tako su to okolnosti, ali vidite kako sad lepše izgleda, mislim da lepše izgleda. Poslije ću da podelim, na primjer, ovo će da bude jedna soba, razumete, ovako ću napravimo ovdje zid i to će biti jedna soba. Onda ovo će biti druga soba, ovo će biti neka treća soba i ovo 4. soba, ja mislim da je to tako dobro. Ali ljudi, ja bi ovdje završavao epizodu jer stvarno ljudi nemam vremena, a i treba da se renderuje, treba mi ja svašta još moram raditi, ali ajde da završimo sa prozorima. Tako. Ne, fuck, nisam to teo. Vaj, brže, ajde. Ovako, tako dosta je, mislim.
Ajde, trči tamo gore, trči. Završaj 16, ja mislim da će biti dosta 16. Oće. To. Ako ne bude dosta, ubit ću. Dobra, ljudi, to bi bilo to, evo, od mene za danas. Biće naravno ako stignem i sutra video. Evo ljudi kako izgleda kuća. Sad vidite kako sad 100 put lepše izgleda, evo iz daljine malo. Vidite, ja mislim da će biti lijepa kućica, ako vi mislite bacite like. Ljudi, to bi bilo to, hvala vam što ste pogledali ovaj video, obavezno pogledajte druga dva videa. To bi bilo to od nas sve za danas. Biće Minecrafta, biće Sampa, obavezno like, share, sub. Ko se nije subovo, obavezno jer biće tih specijala, kažem. I ljudi, to bi bilo to, do sljedećeg puta, goodbye.